Hiljada Izraelaca ponovo je na ulicama. Na osmom masovnom protestu nezadovoljni građani okupili su se ispred rezidencije premijera Benjamina Netanjahua protestujući zbog njegovog odgovora na krizu nastalu usled koronavirusa. Oni zahtevaju njegovu ostavku jer mu se sudi zbog optužbi za korupciju. Policija je u subotu uhapsila nekoliko demonstranata jer su protesti bili neprijavljeni, a policija je u svom izveštaju napisala da su demonstrante hapsili zbog napada na pripadnike bezbednosti. Protestujemo zbog načina na koji je vlada upravljala za vreme korona krize i činjenice da je naša vlada nezainteresovana za svoj narod koji je glasao za njih. Sve do čega im je stalo jeste njihova politika, sopstveni dobitak. Verujem da se naš premijer fokusira isključivo na sebe i gleda svoju korist, a ne korist naroda. Demonstranti su nosili izraelske zastave i skandirali parole protiv Netanjahua. Manji protest održan je kod premijerove privatne kuće u primorskom gradu Cezareji, dok su se druga okupljanja odvijala na mostovima i raskrsnicama širom zemlje. Lično ne mislim da će sve ove demonstracije učiniti bilo šta za Netanjahua, ali mislim da je važno da ljudi vide da je narodu dozlogrdilo. I osjećam da je ovo izraelsko proleće. Ljudi se dižu i shvataju da možemo i bolje od ovoga. Važno je da shvatimo da postoji alternativa i da ne možemo jednostavno prihvatiti stvari takve kakve jesu. Iskreno ne mislim da Netanjahu ima dovoljno morala ili da mu je stalo do nas. Njegovo vreme je završeno. Demonstranti ispred Netanjahove rezidencije rekli su da neće dozvoliti da vesti o istorijskom sporazumu s Emiratima, kojem su posredovala Sjedinjene Američke Države, skrenu pažnju sa Netanjahovih neuspeha. Grupa Crna zastava, koja se bori protiv korupcije, jedan od organizatora protesta, u saopštenju uoči demonstracija odbacila je taj sporazum o uspostavljanju diplomatskih odnosa. Ova vlada veoma loše upravlja, premijer treba da odstupi. Netanjahu već godinama širi mržnju, gleda samo svoje interese i hoće da izbegne suđenje koje mu sleduje, a tereti se za veoma teške optužbe. Protesti protiv Netanjahua već se mesecima održavaju širom zemlje kao rezultat njegovih optužbi za korupciju, ali i lošim rukovođenjem za vreme pandemije. Istovremeno, Netanjahu poriče da je bilo šta loše učinio i optužuje medije i policiju da vode lov na veštice protiv njega.